Neko viče, šta je to? Upa, maj. Tu iza. Serekeš je neko. Alo, ko je to? Jau, upa sam u skeptič. Ej, šta? Skeptička. Udara, ne. Evo drvo, možemo makiti. Aaaa, skeptička. Ajoj, a Ugi? Pa jeste. Bok ljudi, bok narod, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora. Ljudi, danas je napadao snijeg na Divlji zapad. I sjećate te mape, taj serijal, nismo dugo igrali, sad ćete vidjeti ljudi. Pa Teo došao, pronašao je neku kućicu na jezeru, tako da ćemo to otići pogledati šta se tamo dešava. Našli smo Ugija tamo, tako da bit će zanimljivo, danas je Ugi s nama u epizodi. Eto ljudi, pretplatite se na kanal, lajkujte ovu epizodu i neću nešto puno duljiti, uživajte u videu. Jo ljudi, prespavao sam 100 godina, šta je ovo, snijeg napad ovamo? Dobrodošli ljudi na Divlji zapad, pogledajte kako je preljep i hladan dan. Ko je ovo? Vidi ovo. Ajmo! Evo zgazi kukuruz i sve, pogledaj ovo, nemoj što. Pa šta radiš? Vidi ga. Čekaj da stanem. Evo zgazi čekaj. Ajde leoparde, stani, stavlji leoparde, mir. Leopard, ovo, to je gepard, a ne leopard. Pa di si? Leopard i... Šta ima? Pa evo došao malo, vidim, di si ti, nema te nigdje. A nema, pa viš napadao. Ja tu... Šta je, kak je snijeg napadao? Ja tu posadio, pa da, pa ti si sve tu prespavao. Pa narasto i krompir sve, a još malo fali, ili? Pa to sam ja posadio, sve ručno sam sadio. Motika grablje, motika grablje i sadi. Aj ovo čovječe. Šta se... A di si ti, tebe nema. Pa tu sam ja spavao, sam zimski san. Nisam te vidio, jesi ti negdje bio pod zemljom dole, gdje si bio? Pa da, tu sam bio ukopan, iskop i ukop. Aha, pa vidim da ti nešto bradava i pocrvenila, šta ti je to? Pa to je od jeseni takvi stoji. Od jeseni, ja. Pa da, znaš ono kako bude jesen, pa onda ovaj i proljeće, pa onda, mislim, nema veze jedno s drugom, ali kontaš? Pa dobro, ja. Jel vidi kako je preljep pogled vamo sad kad je snijeg napada svoje. E, baš je onako preljep i sunčan dan, jel tako? Pa čekaj, gdje si ti bio sada, ne kontam. Pa ja tu obilazim, gledam ima kakvih životinja domaćih, da ih pritomomim. A, šime. Da ih... I šta, jesi pritomomio? Pritomomio sam, jesam. Pritolomio. Ajmo, kreći. Evo ćemo ići, malo istraži šumu. Pa pripitomio si, a ne? A polomio sam joj, daj, pripitomio je. Šta si polomio? A ko je ja, ko je konja da uzmem? Pa ne znam, di su ti prvi ključevi? E, idemo, doćemo ići? Di? Pa di ćemo? Pa idemo tamo vidjeti, na jezeru, A, pa je uzet će ja ovo konja. A čekaj, ja zaboravio, je li ovo moj konja? Nisam dugo bio, ja zimski sam prespavao. A ne veze. E, gdje ti, ti si na ključu dugme, pa koji se osključa, znaš, pa sjedim u njega. Evo, ključevi su u njemu, uzet će ja njega. Pa to će to. Evo ga. Neku sam kolibu vidio tamo. Di? E, uz jezero. Kod jezera? A di treba, dolje? Negdje kod jezera. Vamo negdje desno. Desno, a ja tebe pratim, ili može? Ajde, čekaj, moramo... E, a možda je to onaj dio, znaš onaj put gdje smo bili. Ja, ti i teški, gaming. Pa ne znam. E, mora se samo šuljat fino. Aha, aj polako. E, ko tu posadi drvo? Pa ne, srušit ćeš drvo, šta ćeš onda? Vidi ovo je. O kako preljepo izgleda, ali zaleđeno to jezero dolje. Pa ne znam, nisam bio skroz dole, bojim se da će mi još će mi konj proklizat pa ću ja uletit. Aha, da. A čekaj, ali ima, ajdemo, gdje je, prema vamo nekak. A tu je nizbrdo, ja mislim. Sad tu negdje, sad tu, mora baš biti uz jezero. A, ali tu ti je nizbrdo, čekaj, ajdemo s ove strane ovako možda. E, ali tu mi izgleda, vidi, tu je nešto prazno. Jesi skonto? Vidi vamo. Čekaj da vidim. E, tu dolje ima nešto, vidi tamo. Da, to je... E, ovo je ko neki put, vidi ovo stvarno. Čekaj, malo mi je leopard ovaj usporio, čekaj, umorio sam. Nemoj, jesam ti rekao da mu ne daš rakije više, prestani mu davat to. A ne, nije to, viš, u vidi ovo, vidi kapio otvorene. Ali ti kažem, tu ima nešto, vidi ovo. A pazi grane, vidi ovo sve su snijeg. Evo, upadne mi u vrat snijeg, šta je ovo ljudi? Pazi. E, vidi ovo. Pogledaj ovo, ljudi, pogledajte. Ej, jesi podnio kako pušku? Zašto? Pa, mislim... Ne znam, ako se neko napadne. A, pa imam tu u gepeku od konja. U gepeku, a dobro je. Samo treba gurnit ruku, a? Da, gurneš ruku i zvučeš. A to štijak bude trebalo. A da, šta je ovamo u garaži? Kako se ručna povuče na ovom konju? Lupi ga po njuski. Evo ga, sišao sam. Pa gledaj ovo, vidi ima kuća, koliba neka tu, šta je ovo? Ma nešta je to. Čekaj da otvorim ja. Pa ne mogu otvorit, a evo ga. Otključano. Ej, gdje, jel ima kog tu? Pa evo kada sve, tuš kabina.
pomoć. A jo. Ko se to dere? Jel čuješ nešto? Neko viče, šta je to? U pomoć. Gdje motorku izvati, izvadi motorku. Što, pa šta će mi motorka viče upalo? Ako nas neko napadne, ako nas neko napadne. E, tu iza, tu iza, vidi. Evo srdač oko njega. Neko je Serekeš, a? Serekeš je neko. Alo? Serekeš, vidi vam. Ko je to? Jo, upao sam u skeptičku. Ej, što, ta skeptička? To je to tu, ko tu viče? Ko je to? Alo? Skeptička. Gdje ovo drvo da vatimo? Udara, za udara. Gdje ovo drvo možemo maknit, te pravi uvatit. Čekaj, ajmo zajedno. Aj, tri, četiri, sad. Aaaa, skeptička. Ajoj, pa ne boš ovo. Što je ovo? Čekaj, da ga pravim s ove strane, možda jače. Aj, malo još. Da ga s ove, evo ga. Ba dobro, ne moraš više. Čekaj sad. Evo ga. A Ugi? Pa jeste! Jooo! Pugi šta radiš, vidi ko sam u narastu. Pa što smrdi, gdje odmakni se to, joo. Gdje zatvori to? Napokon da me neko izbuko čoveće. Gdje to zatvori ta vrata, joo. Pa Pugi, pa... Prošlo i proljeće i ljeto i jesen i došla i zima, čuć. Vidi njem, vidi ono u kratkoj majici, gledaj ti to je. Pa čekaj, Pugi, odkud ti tu, a? Došao tu na odmor, malo da se odmorim, vidio ima neka kolibica, vidiš tu, evo i... I drvo palo pred ulaz i zaglavio u WC. Da, bila neka oluja, jaka oluja, čovječe. A dobra, aj mogu si da se istovaraš u bilo kojem trenutku, barem. A šta si jeo? Pa ništa, ništa. Pečena, ova pečena, e. A jeo je ove i... Ove izmetke. Davaj, pečeni, znaš, to je tavan svježe, toplo je. Pa deče, ničeš šta, vidi ga, evo. Vidi ga što pliva je. Pa utopićeš se, vidi ga. Plutak. Plutak ko plutak čepe, vidi ga je. Vidi ga, pa nemoj sad što radiš tamo. Ugil, ovo je tvoj traktor. Je, nemoj, to pali ko... Ali ima tu taj traktor i prikolica. Čekaj, šta ti radiš s tim? Čekaj, ima i ovo za vadit krumpir. Pa vidi ovo za... E, ali ovo bi nama trebalo. I kolinca ima iza. Ma ne, ba to za vađenje krupira je bilo tu, ali to sam ja mislio sebi povest. Pa če, ja hoćeš nam pomoći, imamo tamo krupira imamo, za vadit, pa onda. A? Amor! Viš ima, ima te ovaj se traktor smrzo. Gdje pravi upalit ovo? Čekaj da vidimo. Gdje ga pravi? A nije smrzo, to je parnjača, čovječe radi to nam. Što to udara? Ma jo... E pa to dok mu zagrije tla, dok mu digre. Jo, pa to neće do prekstra upalit. A oće da mu se digne tlak. Evo ga, evo ga. Lans. Tlak u kotru da mu se digne. Tlak u snijegu. To je neki zamenski John Deere. A vidi ovo, gledaj što sam sjeo. Čekaj da provam. Da ga pomaknem malo. To ti od tvojeg dede čukum njegovog... Nemoš još klinitok. E to. A jo... Šta je ovo čoveč? A gle ovo što skreće, gle ovo. Kako da tank vozio. Pazi da ga ne ponoviš, nešto obvalo. Joj, sad sam ga ugasio, nisam ga trebao ugasiti. E, hoćemo ovako, gle sada. Ovaj traktor odvezemo gore na farmu, s ovim... A ne znam, nam treba traktor, ili da odem po onaj drugi traktor pa uzmem ovaj stroj, a? No, ne znam. A ne, treba, dobar je ovaj... Aj, probat ćemo onda s tim traktorom odvući ovo. Ima tu i kolica. Kolica bi trebali isto odgurat, odvuć. Što će, to ne kugi, to ću ugi odvuć. Pa može, ajde, ugovorit ćemo se. A šta će ti, Mateo, dok mi to riješimo? E, idem malo u šumu tamo, drva izrezat, cijepat za novičar. A ne znam, koj mi neće doći vamo, kaže, hoće se kupat danas. Odi, konjo, na, odi. Ma neće, džabe, hoće se kupat, kaže. Hoće, a ništa, vidiš što je glavu zabio, e. Zabio ko u pjesak. A ništa, ovo... Utušit će se. Ma neće, valj neće. E, a šta ćemo s ovom kolibom? Ovo je dobro mjesto, tu bi mogli nešto za pecanje i tako to, a? E, tu ću ja živit. Bože, ali tu je i da, kako to je moja vikendica. E, a vidi vamo, gledaj vamo kam kućica, vidi kam kućica vamo, si vidio? Nisam vidio. Vidi vamo kam kućica. Pa čije to? Vidi ovo je. Pa moje, pa čije. Ne znam. Jel moš uć? Pa možeš. Zaključano. To je šta ovo je. Pomaklo se. A šta je zaključano? Sa Ugi, šta radiš ti? Pa nije, pa to ide na traktor, vidiš da se kablo ispajaju. A joj, Ugi, pa remoj. Ja ne mogu proći sad, gle ovo. Evo, zaglavio sam. Evo ga, uspio sam neka. Pa kakirate nešto, to je tuđe. A vidi, ima mini vaš. Pa tu sve ima, šta je ovo? Ovo je modernizacija neka, za razliku od ovog naše kampa. Mama te. Čekaj, stani, te malo ovaj. Gle, i svjetlo ima, gle ovo.
Ma nemoj sad to kupat. E, ajdemo da povadimo taj krumpir. Lošić mi struju, nije struja džabe, alo. Pa nije struja džabe kad dugi plać, onda je džabe. E, dobro, ovaj, jem ja otiš to pa. Ovaj WC zuji tu komarci ovi neki. Aj, odi ti, Mateo. Osa komaraca ima svašta. Doslovno. Odi ima ti. Ima muha goblera. Odi ti, Mateo. Može, odi nacijepaj ta drva. Pa, pa šta, još ostaje konja naz, tamo. Da, sad će taj njega, parhirat će njega tamo. Može, ajde. Ajde. Na rikvac. Na rikvac. Pazi ogradu ne pokupiš, ove katastrofe. Ba, sad će ja to. Vidi ga tamo. Ajde, čujemo se, ajde. Ajde, Ugi, ajde. Kak tebi ide? Mali, pa evo upalio sam, čekaj da se zagrije. A, ajde dok se zagrije, ja ću vidjeti ova kolica nekak da iznesem vamo. Juš, što su teška. Ovako, pa ćemo vidjeti da u kolica, jel imaš lopatu negdje? Tu sam negdje vidio lopatu. A, da imaš. Ima, ima, iza, iza ima. Aha. Pored, pored čupe gdje je ovaj traktor. A, pa evo tu su kolica, vidi. Da, da. Gle ovo. A šta da ja uguram kolica, hoćeš ti traktorom dovesti? Hoću. Evo ovako. Pa da tu ubacimo ovo. Ali ne znam, hoćeš moći i ti izvući taj traktor gore. A? Probat ću. A ja ću polako krenit. To je da vidim ja, ali mogu tu nekako... Mal ti je tu uzbrdo, ne znam, napadalo je dosta snijega tu na hrpu, pa ne znam hoćeš moći. Ali ako ne budeš mogao, uzet ćemo mi onaj traktorom, onaj stari. Naš onaj stari traktor. Pa ćemo doći s njim. Ček, stavit ću ja kolica tu sa strane, pa da ti nekako probam pomoć, možda da izguram barem, a? Šta kažeš? A, možeš probat. Hoćeš da ti pravam izgurat? Malo. Pa malo. Evo i kapija valja vama da se otvara, zatvara. A šta neće zakačit? Joj, sad kad ne možeš zakačit, kad taj može prikolit sam, a? A može, pa sve je zakačio. Evo, pa sve ti je zakačio. Evo ga. Može. Dobro je. Možda ti pravam izgurat, pa onda ti nastavi dalje. Ajde. Ovo tvoje doslovno ko tank, pogledaj ovo čovječe, ne možeš vjerovat. De mi tamo dirigiraj, samo da ne udarim nešto. Odi ispred tamo skroz. E, tu tako nekako. E, viš, tu će biti problem, ovo uzbrdo malo, viš? Viš malo, ali ide nekako, čovječe, ali ovo je tank, ovo nije traktor, čovječe, ja ne znam. Da. Za šta se ovo služi ajde. Uopće? Ajde. Pogledaj ovo. Evo, čovječe, treba izgurat ovo. Ne, evo, vraća mi se u rikverc, gledaj ovo. A, ne mogu gas, gledaj ovo. Dobro, evo ga, uspio sam nekako. Aj, sjedi ti gore. Sjedi ti gore, pa odi ravno sam, idi, tamo je naša, ajmo reći, farma neka. Pa ću ja za tobom nekak. Ja doslovno guram ova kolica brže nek što ti ideš sa traktorom. A vidi, ovo jedva ide, čovječ, a vidi ovo što vuče traktor, čovječe, ne. Pa prevrdit će se. Jedva ide, čovječ, vidio. A do, ak se prevrdeš, možemo mi uzeti traktor? Ma moram. A šalim se. Aj, odi ti tamo pa se nađemo tamo, može? I onako mene više neće biti. A je. E, aj, nađemo se tamo onda, jel može? Vidim da ti brži od mene. Aj, pa tamo ti je kamp, vidiš, još odeš tam desno tam. O, vidi, Ugi Icena, već je stigao tamo, ne moš vjerovat. Ugi! Aaaa, pa had. Pa jesi brz, pa brz je taj tvoj traktor. E! Ja još i kavu popio, čovječe, sa... Pa sve si riješio. Sa koljima si popio kavu, a? Evo, doguro jako lica ova, pogled. Jesu dobra? Aaaa, pa kako nisu, čovječe. Moj deda je to koristi za štalu. A hrđava su malo. A nema veze, a. Dobro će. E, vidi, tu imam taj krumpir. Dođi vidi vam. Čekaj, pa jel ti poznato zašto se tome bugi željeza? Pa zna se to sve. Pogledaj ovo. E pa, kažem ti. A što mi blica ovako? Šta je ovo? Vidi ovo. Znaš kak je zablicala sve, ali nema veze. To valjda raste, pa zato. E, ima jedan problem samo. Moramo malo sačekat da naraste to. Pa dođi vamo unutra da popijemo nešto. Dok to naraste, jesi za nešto? Ajde. Mislim, ja ti ne pijem alkohol, pa imam tople vode ako još. Pa ne, može i kava i... A mislim, viš, tu je napadalo, viš, tu imamo ovaj kamin dolje. Mislim, nije kamin, nego tu imamo kamenje i vatru i sve dolje. Samo što zapadu snijega, nema veze, ima i ladne vode, ajde. Pa dobro. Možeš ti i snijega piti, ali tako? Ajde, sjedi tu, ja ću pa ovako tu s ove strane. Pa ajde ništa, da možemo i karta, da imamo i karte, sad ću ja karte. Ajde. Pa taman da naraste ono. O, pa evo ga Ugi, vidi ovo. Nema ni snijega vani, vidi. Prespavali smo. A ne, pa evo i proljeć je došao. A di je Mateo? Mateo još nije došao. A vidi, konji će pobjeći, vidi vam otvorena ograda. Ček, sad ću ja to zatvoriti. A, to je ovako. Mateo, ba da. E, to je to. E, ali, znaš šta sam razmišljao? Šta? Gle,
ovaj moj dok mu napravim, dok ga upalim i to, čovječe, prođe 300 godina, znači, i povučem i gori. Goriva, nema veze što je na paru, ali povuče goriva. A je, da, pa bolje, ovaj. Bolje ovo da onda ovako spustimo. Jel valja ovo, ja? Pa valja, da, šta. E, ali moraš ga upalit sve jedno. A kak se, a ne moraš kardan, a? Da. E, Ugi, aj ugasi traktor pa ćemo, idući put ćemo ovo, jel može, a? Ma zašto pa, sad idući put? A zato što sam se ja zeznio, dođi vidi vamo, ovo je šećerna repa, a ne krompir. Nema veze, ićemo prodati par drveta i kupit ćemo nas za 2000 eura zavaditi šećernu repu i za riješiti ovaj kukuruz, razumiješ? Pa ćemo to riješiti u idućoj epizodi. Znaš kako, pa to trebam za Mateo ispričati, da šećerna repa i krumpir izgledaju identično. Pa to, pa Mateo poludio, on cijepa drva negdje čita u zimu. Odi ti Ugi onda kod Matea, pa onda čujemo se kasnije, a? Ajde. Ja taman skuvam tu nešto, a nemam drva, joj da, moramo sačekati njih. Ništa, ajde, uživaj. Ajde, čao. Ajde, na onu stranu, tamo ti na onu stranu. Evo vidi ga. Ne bajezi. Pa polomit će, dobro. Ajde. Aj bok. Hvala vam ljudi što ste pogledali još jednu epizodu Farming Simulator. Ako ste uživali, ostavite like, pretplatite se na kanal. Idemo, evo, dobro, drugi dan je video, nije svaki dan, ali dobro, svaki drugi. Sad za početak, dok se malo ne ufuramo, razumijete? Kao što vidite ljudi, ono je šećerna repa, pa zato ja pogriješio, nismo mogli izvaditi. Ali skupit ćemo 2000 eura iduću epizodu, prodavat ćemo drva ili nešto, prodat ćemo onaj traktor od Ugija, šta će nam ono, tako, ono, ravno, ili da radimo s tim. Šta mislite, aj pišite u komentar da li da to prodamo ili da radimo s tim. I kupit ćemo za vađenje šećerne repe, tako da to ćemo onda isto prodavati. Eto ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Nemojte zaboraviti, ste najjača ekipa. Ljudi moji, pozdrav!